A meni se čini da si se onako ti dosta i povukao, birao si gde se pojavljuješ posle pobjede u Zagorzi. Pa ne volim svuda. Pa vidim. Ne volim svuda i ne volim sa svima ni da sedim, ni da onako prolazim nekako, smorilo me to. Bazirao sam nekako na sebi, na svom izlaganju, na nekog ono, da sebe predstavim u nekom svetlu koji meni odgovara, to je negdje onako da je rečitost. U suštini zato volim da gostim u emisijama i bio sam pre nekoliko kada je bila ovaj veridba. Zadruge. Tako da sad ide i finale, glasajte. Prošle godine ste izglasali za mene, nemojte da pokvarite to, da pobedi neko drugi, pa moram ja tomu kao, šta kao. A koga bi ti sad, za koga bi ti glasa? Ja sam izdvojio njih nekoliko, izdvojio sam troje. Ivan Marinković, Bilal i Ana. Ana samo zbog težine, inače za nju sam rekao da mi je sve katastrofalno, ali njena težina priča, uopšte situacija kakva je, šta sve desilo, stvarno nije lako. Žena koja je cijeli život provela uz jednog muškarca, da joj se tako nešto desi, kakvo god bilo sa njene tačke gledišta, je to za nju bol, možda za mene to nije psihički problem. Što je ušla, nije trebala duđa ako nije javna ličnost i... Pa ima pravo da se izbori za svoj dinar, ja podržavam svaki vid bor. Pa da se bori na televiziji. Mogu je ovako privatno se bori. Pa nema potrebe, ako se ukazala prilika, mislim svako treba da iskoristi datu situaciju, da iskoristi. Ima decu kući, ima za koga da se bori, treba negde sebe da izgradi, zato što smatram da žensku tim godinama ne treba da se vuče po ulici, da čeka da im neko plati piće, nema talenat pevanje. Pa neka radi, može da ide na posao, da radi koji druge žele normalne. Ne mislim na tu, ne poznam. Znam, ja uopšte kažem, to je kao kad vidi da bi pevala, zato što ti nije prošla jedna pesma i bila u pekari, razumeš, znaš. Ne treba odustati, treba se boriti, ako ti se ukazala prilika, Pink je ogromna kuća, pogotovo Zadruga kao format i smatram da kad te veliki šef i šefica pozovu da učestvuju u takvom programu, ne treba to. To se ne odbija, ali je to negde vrhunac sveta. Ali ja moram da kažem vezano za njega, želim da se nadovežem. Ti si neko koji je i posle pobede ostao negde dosledan Pink televiziji i korektan. I to je jako važno, zato što smo svedoci različitih ponašanja mnogih koji su postali mnogo popularni preko Zadruge, a posle su bili nepravedni prema tom projektu i prema Pinku i to treba da i bude sramota. Jer govori o njima, ali je jako važno da i ljudi kada završe neku etapu svog života treba da budu dostojanstveni. Da se ne zaslužuju. A Pink im je samo u životu doneo dobro i ja to ne volim kada vidim to bedačenje pod drugim televizijama, pljuvanje, niti volim ogovaranje, ja to prezirem iz naduše. I napuštam prostoriju i uopšte ljude kada vidim da u mom okruženju ogovaraju, pa čak i ono koga ja ne volim kada ogovaraju, ja napustim prostoriju. Prosto to je meni, kada čovek ogovara, on odlazi na tu neku nižu frekvenciju kojoj ja prosto ne pripadam. Pa evo Jovana, izvini, ja dan danas, znači ja sam 2000 izdala prvi album za City Records Pink televizija i uvek to ponosno, bilo je neki drugi izdavački kuć, ali uvek sam se vraćala na Pink i uvek sam dobro došla i zaista preko 23 godine sam u super saradnji sa televizijom Pink i naravno sve najbolje. Tako da i kad neko krene da priča o Pinku, naravno da ja branim. Goga je veliki čovek i lafica je i to je uvek tako. Hvala. Kada je neko takav čovjek. Samo kratko, to je negdje što je Jovana rekla, to sam ja komentarisao, zato što mi kao zadrugari, stvarno, ljudi su se saživeli sa nama. I uopšte nije ni jedna popularnost slična kao čovjek iz realitija. Znaš, neko ko živiš život, nekog koga si zavolao. I ja sam rekao da 98% zadrugara su stvarno šljamovi, zato što realit je, zbog svih situacija, došao negdje kao neki stub gde se sve kroz realiti krenulo, realiti je najgore, realiti utiče. I onda sam ja, Đedović, ja i ne znam da li je možda još neko odbranio uopšte reality kao format. Ja sam branila jutarnji reality. Da, ali ti nisi bila... Ja sam dosledna na tome. Da, nisi ti u reality, nego kažem ti nas par iz Zadruge što je bilo i naravno... Naravno, tebi hvala na tome, znači kad neko kaže, za drugari koji su skupili po 100, 200, 300, 500 hiljada pratilaca, nisu okačili da reality uopšte nije problem bilo kakav, razumeš? Nego su se povukli da ne bi dobili hate komentare, nego su se povukli, znaš, ja ću da ćutim, podržat ću ne znam šta. I sakriću se. To je isto i u našoj profesiji. Mali broj je oni koji su javno izašli i branili, stali prosto iza projekta koji donosi najveći rejting našoj televiziji, a i najviše para. Ja volim to i ponovit ću i kod tebe, da mnogi treba da zahvale Bogu što postoji Zadruga, jer su im rejtinzi odavno na veštačkom disanju. I umjesto što ogovaraju i što se bave drugim ljudima koji su bolji od njih u svemu, prvo su bolji ljudi, onda su bolji sa rezultatima. Treba više da se bave svojom emisijom i svojim rejtinzima i da odbrane tu Zadrugu na kontu koje su i živjeli sve ove godine. A ja najviše volim da gledam Amidžića i Jovanu Jeremić. Sve jasno, okej.